Televizija N1, dobroveče, gledate prvi presing iz Beogradskog studija u novoj sezoni. Pred nama je 49. Bitev, Beogradski internacionalni teatarski festival. Dobar razlog da govorimo o samom festivalu, čiji početak se nekako poklopio sa početkom nove sezone brojnih reality programa na srpskim nacionalnim televizijama, a još bolje da govorimo i o nekim temama koje se pojavljuju u predstavama festivala. Jedna od njih, predstava pozorišta Maksim Gorki iz Berlina, bavi se sudbinom izbjeglica sa kojima inače živimo posljednjih mjeseci svaki dan. I to će naravno biti jedna od tema za razgovor sa mojom gošćom, dramskom spisateljicom i profesorkom Fakulteta dramskih umjetnosti u Beogradu, Biljanom Sabljanović. Dobreče, hvala na tome što ste večeras sa gledalcima televizije N1. Evo, razgovaramo u okviru, odnosno uoči 49. Bitefa. Da li je, moram to na početku da vas pitam, nekako imajući u vidu nivo kulturnih potreba u Srbiji, nivo pomoći sa kojom država podržava pozorište, činjenica da je Bitef opstao 49 godina, uspjeh sam za sebe? To je fenomen, zaista je fenomen i ne samo u našim okvirima, prvo nisam rekla dobroveče, ne samo u našim okvirima, nego mislim i u evropskim okvirima, to je jedan od najstarijih i najozbiljnijih festivala i po svojoj tradiciji, istoriji i po svom osnovnom konceptu. S druge strane, opet moram da kažem da je nedovoljno, sasvim je nedovoljno, jer ja mislim da to svi vidimo, ne samo ljudi koji se bave pozorištem i koji su redovna Bitefovska publika. I nas nije malo, zaista nas nije malo, barem što se publike tiče, jer ja sam za Bitef uvek bila najobičnija publika, izvinite. Nego jednostavno mislim da je novac koji se odvaja uopšte za kulturu, i to je ona večna naša teme, naša boljka, a pogotovo za Bitev kao jedan od najznačajnijih naših kulturnih institucija, premali. I to se vidi na tom festivalu, da je on sve kraći, sve manje predstava. Da, ove godine traje 7 dana. Da. Ranije je trajao duže. Ako se ne varam, prošle godine je bilo 13 predstava, ove godine 10. Mislim, od 20-ak predstava u proseku, od kojih je najmanje 10 nekih o kojima se priča godinama, sferili smo se na to da očekujemo najviše zapravo od predstava u regionu ili od predstava koje se tiču za neki način tih dnevnih tema, kao što je ta predstava pozorišta Maksim Gorki u Berlinu, koje je pozorište okej, ali nije nikako pozorište A klase na koje smo navikli. Sigurno sam da nemamo razloga da brinemo za perspektivu festivala u Guči, ali možda je neobično pitanje, ali strepite ponekad da bi i ovaj festival mogao da se ugasi? Meni se čini da je on na putu nekakvog onako tihog gašenja. I prošle godine ste imali većinu predstava iz regiona. On se skraćuje kad ima sve manje novca i nekako se stavlja uz... Nekad je bilo, i to zaista do pre neku godinu samo, da počinje školska godina i to se nekako pravi onaj trenutak kada svi počinjemo nekako da se uključujemo u taj neku jesenju sezonu i kulture i obrazovanja. Ili realiti programa. Bio je Bitev, a sada je očigledno nešto drugo. Hoće li Bitev biti drugačiji bez Jovane Ćirilova? Hoće, naravno. On već prošle godine nije prisustvovao i to je bilo užasno neobično gledati otvaranje Bitefa bez Jovana. I bilo je nekako... S druge strane, čini mi se da je taj čovjek sve što je napravio, napravio je baš u tom smislu da vaspita publiku koja dolazi, da se nikako ne povode za tim nekakvom idolopoklonstvom, za pomodarstvom, za modom. Pa sad ti imaš neku zvezdu, pa imaš čak i njega, pa sad kad njega nema ili kad nema te zvezde pozorišne, nema više ničega. Mi smo na to navikli. 80-ih je to ovdje bio, ne znam, Ljubiša Ristić, pa šta god da uradi to je. I svi su mislili da pozorište alternativno ne postoji bez njega. Ono i tekako postoji, to je još mnogo bolje. I tako, čini mi se da je Jovan baš užasno insistirao u svom radu na tome da to nekako distancira od sebe i da napravi nešto što ostaje samo za sebe. Kad ste već pomenuli Ljubišu Ristića, on će biti prisutan na ovogodišnjem Bitefu kao junak predstave koju radi kontroverzni hrvatski reditelj Oliver Frljić. Moramo da vas pitam, kako vam izgleda program ove godine uprko svim ovim nedaćama i maloj finansijskoj pomoći? Da li već sada ipak možemo da kažemo da će i ovaj Bitef biti takav da ga nećemo zaboraviti dan nakon završetka? Ja to ne mogu da tvrdim da ga nećemo zaboraviti, barem ne iz onih umetničkih razloga, ali što se tiče tih
kako ste vi rekli, kontroverznih tema, on će sigurno biti zanimljiv, posebno ta predstava. Meni su interesantnije ove neke druge predstave kao Tomi Anežića, ali to su predstave koje se tiču ljudi koji imaju prave umetničke potrebe. Pa sad kao želim da gledam Ilijadu, mislim, i ne mrzim je da sedim 5 sati u pozorištu, baš me to zanima. S druge strane, Frljića nikad ja ne bih nazvala kontroverznim rediteljem. On je jednostavno reditelj kakav postoji pravog evropskog kova. On se bavi temama sveta u kome živi. On ne tretira umetnost kao eskapizam, on se ne bavi visokom intelektualizacijom, nego promišljanjem svoje stvarnosti i promišljanjem uzroka nastanka te stvarnosti kakva je. U tom smislu, meni nije neka od posebno zanimljivih tema ta predstava o Ljubiši Ristiću, zbog toga što ne vidim da je fenomen Ljubiše Ristića i on sam dovoljno veliki da bi bio zabeležen u istoriji umetnosti na bilo koji način. Ali jedan detalj, ta predstava je nastala kao koprodukcija Slovenskog mladinskog gledališća iz Ljubljane, Hrvatskog narodnog kazališta iz Rijeke, Bitefa i Mota iz Skoplja, baš kao što je KPGT ponekad radio. Možda je to neka mala intriga koja može da posvedoči da taj koncept može da postoji danas. Na kraju i vaša predstava prošlogodišnja je bila koprodukcija, čini mi se, tri strane. Jeste. Koprodukcija je bila hrvatske, bosanske i naše. Znate šta, to je logičan put da se napravi, mislim, predstava Ljubiše Ristiću, pogotovo u onim umetničkim i kulturnim sredinama i sa uticajem tih ljudi sa kojima on najviše radio. To je bio taj KPGT i to je bila jedna, ja mislim, izuzetna ideja, ali ni to nije bio samo on. Čini mi se da to sad nekako se aktualizuje u medijima zbog toga što je Ljubiša Ristić prisutan posebno u tabloidima ili na tabloidi na način obrađenim intervjuima. Pa sad ono nešto ugovara ljude, obračunava se sa njima, pa sad svi znaju za njega. A za njega znaju zato što je bio jedan od visokih čelnika Jula. Sigurno ga ne zna ta publika koja čita, guta te njegove intervjue po tabloidima zbog toga što on je nekada radio sa Danom Kokotović ili sa Borkom Pavićević. Šta više o tim ženama, verovatno ne misli ništa dobro. Tako da mislim da se tu mešaju neke dve stvari. Ta neka bedna dnevno politička u kojoj i sam Ljubiša Ristić skliznuo jedno dugo vreme kad je bio veoma moćan, a sada na neki način čini mi se da pokušava, to Francuzi kažu, règlement de compte, to je postao čitav žanr u stvari i u književnosti i u pozorištu, a to je kao nasređivanje računa. On to pokušava da uradi na neki način i da se unapred odbrane od Frljićeve predstave, od kojih ja imam neki osjećaj da nema razloga da se brani, zbog toga što Frljić opet nije tabloidni novinar i dnevno politički tip, nego on na neki način traži neke dubinske uzroke i mislim da će imati mnogo više poštovanja za delo Ljubiše Ristića nego što očekujemo. A rekli ste da ne biste Frljića nazvali kontroverznim, ali brojne su osporavanja Olivera Frljića koji nepogrešivo korača uvek ka izazovima koji bi se mnogi klonili. Jedan od njih je bio nedavni performans u Riječkom Hrvatskom narodnom kazalištu povodom obeležavanja godišnjice Oluje. Znate šta, njega osporavaju... To je također bila velika provokacija. To nije provokacija, za mene je to umetnički gest. Ali to je umetnički gest par excellence. I to je jednostavno njegovo apsolutno pravo i to je umetnička istina koju je on izneo. S druge strane, njega osporavaju ljudi koji nemaju nikakve veze sa pozorištem i koji se ne bave umetnošću, nego se opet bave nekom pokušajem da se intelekt, aktualni život i umetnička misao regulišu po uzusima dnevne politike. To je jednostavno nemoguće. Čovjek pravi ovakve i onakve predstave, ali mi se čini da nije čovjek koji se meša u dnevnu politiku, nego se stalno bavi nekim uzrocima posrnuća sredine u kojoj trenutno radi. Da li uopšte verujete, kad smo već kod regiona, da u tu tezu da umetnost, posebno dramska umetnost, ipak može na neki način integrisati do određene mere region? Mislim da to možda sad, vi ste na neki način upravo, ono može da integriše region u smislu, kao što ste i sami naveli, da se pravi kao produkcije. Onda smo mi, ne znam, u našoj predstavi, Mali mi je ovaj grob prošle godine, odnosno pretprošle, napravili ne samo kao produkciju u finansijskom i organizacijom smislu, nego smo pozvali glumce iz Sarajeva, pa igramo pola u Sarajevu, pola u Beogradu, zbog toga što je i tema bila sarajevsko-beogradska. Znači, mislim da je suština više u tome da se pronađe neki dubinski razlog za saradnju, a ne samo u tome što region kao region na fondovima dobija zajedničko neki kišobran novca, pa sad je mnogo lakše da se aplicira kad smo zajedno nego kad smo odvojeno. S druge strane, bojim se da mnogo očekujemo od toga i da je ta ideja da će se oživeti na neki barem način, u nekim tim malim nišama, taj bivši jugoslovenski prostor koji je barem na kulturnom planu bio zaista neprikosnoven,
To su zaista mali neke tačke u mogućnosti da se izvede nešto tako i mislim da prosto ne može da se napravi nešto krupnije. Može li da promeni nešto u percepciji ljudi kad je u pitanju istorija? Da li je, možda ovo nije baš pravo pitanje, ali je, verujem, baš pravo novinarsko pitanje. Da li je možda vaša predstava promenila percepciju kod nekih ljudi? Recimo atentatu u Sarajevu kojim ste se bavili u predstavi Mali mi je ovaj grob. Imam nekako, od kad se bavim pozorištem, tu neku ideju u Vodilju, kao Breht je to rekao, ako promeniš jednog čoveka u publici, promenio si svet. I u suštini ideja da pokušaš da promeniš, ne znam, opšti stav ljudi ili stav čak i čitave publike koliko god da je ona mala. Sale su male, tu ima nekoliko stotina ljudi, oni dišu u jednom trenutku zajedno sa tim glumcima koji uživo život sa scene prenose baš u tom trenutku njima. Čak ti svi zajedno ljudi nemaju jedan jedinstven doživljaj. Ali ako postoji taj jedan čovek koji izađe te večeri i kaže ovo nisam znao, ovo, ili osetio sam nešto o čemu mi vredi da porazmislim, to je početak velike promene sveta. Tako da, što se mene tiče, to mi je dovoljno. S druge strane, ja imam i tu malo sudbinu da ljudi mnogo više znaju o tome što ja radim iz dnevne štampe, iz medija, nego što zaista odu da pogledaju. Mada je ta predstava puna kad god se igra. Ali je to opet, ne može da se meri. Te brojke ne mogu da se mere. I onda mi se čini da onda smo mi svi osuđeni da ako si i one poznatiji u toj svojoj profesiji koju radiš, odmah te dohvate te novine sa kojima ti ne bi nikada sarađivao. I onda na neki način pokušavaju da bukvalno izmuzu šta se izmusti može za nekoliko klikova, viška na internetu, ljudi koji klikću to da gledaju i onda prenose to što mi svi radimo na neki mnogo onako rudimentirani i ponekad iskrivljeni način. Ali ni to nije važno. Važno je da ako ništa drugo, makar i na osnovu tih nekih polubednih tabloidnih natpisa, ljudi promisle, ostane im neka jedna stvar, vidi ova strana plaćenica, ona sad voli Gavrila Principa. Pa nek makar o tome razmišljaju. Jedna od predstava koja će biti na ovogodišnjem Bitefu izvedena je predstava Common Ground teatra Maksim Gorki iz Berlina. Ona se bavi izbeglicama i to baš izbeglicama iz ovih regiona, odnosno našeg regiona iz ratova 90-ih. Danas smo svedoci jedne epske izbegličke drame. Rekao sam u najavi emisiji, mi živimo sa hiljadama izbeglica, uglavnom, nažalost, na našim ulicama. Ta drama, naravno, ima mnogo slojeva. Ali ono što želim odmah da spitam jeste kakva osjećanja bude u vama te slike kada ih vidite? Znate šta, ja pripadam još uvijek onoj generaciji koja je odrasla na literaturi i pravim se čuju i filmovima koji su se ticali tragedije Holokausta i uopšte Drugog svjetskog rata. I ja jednostavno ne mogu da se otrgnem, pogotovo poslednjih dana i nedelja sa događajima u Mađarskoj, ne mogu jednostavno da se otrgnem tom osjećanju, ne samo da se istorija na neki način ponavlja, nego istorija u onom delu u kome mi svi građani koji živimo na obodima tih događaja na neki način manje ili više mirno gledamo na to. Verujte mi da sam pomislila sa poslednjim događajima baš u samoj Budimpešti u Mađarskoj i te izbjeglice koje u kolonama pokušavaju na kolenima da se izvuku i sa železničke stanice da odu peške do Austrije, da austrijski autobusi ne mogu da ih pokupe. A da mi svi to posmatramo i da ti građani te Evropske unije to posmatraju, jer se ne radi samo o građanima Mađarske, ne radi se samo o građanima jednog grada, radi se o građanima tih skoro 30 zemalja koji bi trebalo da dele neke zajedničke, ako ništa drugo, onda moralne vrednosti i neke istorijske pouke. Mi svi mirno gledamo, mene je to malo podsjetilo na trenutak, stalno sam razmišljala kako su u Drugom svjetskom ratu stanovnici Varšave gledaju kako se gradi geto. I šta onda oni rade? I kad sam bila mlađa, uvek sam mislila kako je moguće da se nisu nadigli najobičniji građani, zaleteli i srušili sve to. E pa ovako je moguće. I čini mi se, tražići bilo kakvo opravdanje, razmišljajući o tome kakve su ekonomske implikacije toga, ko će taj teret da snosi. A ovog puta ne mislim samo na našu zemlju. Zaista, mi manje više se nekako i nosimo sa tom situacijom. Nego mislim pre svega na sve te okolne zemlje Evropske unije koje potpuno na neki način manje ili više hladnokrvno pristaju
da jedna država sprovodi ono što smo videli pre samo 60 godina u Evropi. Očigledno je konfuzija i to da Evropa nije jedinstvena. Ja ne znam šta je tu konfuzija. Ne, ali nemojte, mislim, samo ne znam šta je tu konfuzija. To su ljudi koji beže od nekud. Oni beže, sigurno zato što im nije dobro. Govorimo o pogledima na krizu unutar samih zemalja Evropske unije. Razumem, ne, zemalja koje ne žele azilante. Apsolutno vam i govorim upravo o tome. Mislim da je problem u tome što se traži neka vrsta racionalizacije. Ja slušam jutrom obično francuski radio da vidim malo vesti kakve su. I mene poražava činjenica da čak i u danu kad su objavili fotografiju ovog utopljenog dečaka na turskoj obali, tog dana su radili sondažu javnog mnjenja i više od skoro 60% stanovništva je bilo protiv otvaranja vrata izbjeglicama. Bez obzira, znači te su dve stvari gotovo bile spojene. Znači onog dana kad smo svi najviše udarani onako slikom reality check, mislim, jednostavno vidimo šta se dogodilo, kakve su najstrašnije posljedice i tog trenutka ti građani nalaze. Mislim da su za to krive pre svega političke elite koje čitavu stvar obrću na ekonomsko pitanje, koji je ekonomski teret koji neka država treba da podnese i šta je tu za mene dobro, a šta nije i da ne postoji ono na osnovu čega je ta Evropska unija i nastala, a to je neka solidarnost ljudi. I mislim da je to veliki poraz pre svega te skupine država, a onda i svih nas na obudu koji strašno težimo ka tome, ali bolje nema. Rekli ste malo čas da se Srbija ipak nekako nosi sa tom krizom i utisak je da ima dovoljno empatije, naravno, i da pomažemo tim ljudima. Međutim, nekako mi se čini da čak ni u ovoj prilici nismo propustili priliku da pokažemo i ono drugo lice, ksenofobično lice. Znate šta, mislim, generalno, pogotovo u poslednje vreme, da se, pre svega zahvaljujući tom nekom nevladinom sektoru, a zatim i pojedincima, baš pojedincima, koji su tako nekako pokrenuli ljude, neku svest, pa svi ljudi nešto tu samo inicijativno rade, odlaze, obilaze te ljude. S druge strane, ja sam lično videla trenutak u kome, čak sam i prolazila samo, nisam se čak ni zadržavala pored parka i onda vidim taj park ispred autobuske stanice gde ti svi ljudi na 4 stepeni leže, sede, deca neka i onda prolazi čovjek sa ogromnim psom namerno preko njih. Znači, jedno onako bahato, strašno ponašanje, puno mržnje, jer je on navikao da njegov, ja imam psa, ja sam onako veliki poštovalac životinja, ali on je navikao da svoje pse to tuda šeta i on njemu smeta što je njegova dnevna rutina time poremećena do te mere da on gazi svojim psom preko neke dece i nekih ljudi i niko ništa ne reaguje, uključujući ni mene, ću dobiti batine. To je očigledno. Tako da i tekako smo mi pokazali i to mnogo ružno lice i to se vidi svakodnevno, mislim, i na mrežama. Mislim da je bio taj skandalozan tekst u Danasu pre samo 2-3 nedelje od njihove stalne kolumnistkinje koja se nakon tog teksta povukla, koji je bio čist ispad rasizma i ksenofobije u nekom najružnijem, najgorem obliku. Ali ono što je bilo mnogo tužnije, reakcija ljudi na to. Znači, vi samo vidite jednu manjinu koja prati Danas ili prati tu vrstu medija koja je osudila takvu vrstu pisanja, ali onda imate jednu generalnu relativizaciju koja kaže pa šta, ona je samo rekla ono što mi svi mislimo, a ona je imala hrabrosti da kaže pa ne mislimo svi, nismo svi urođeni rasisti i ksenofobi, pogotovo nismo na toj strani koja bi trebala se pojavlja u Danas. Hvala. Pred nama je rubrika X-Ray. Imam 5 pitanja za vas koja traže kraće odgovore. Znam da ste gledali ovu emisiju i da znate šta treba da radite i kako da odgovarate. Evo prvog, da li mislite da je vreme i da li je moguće da se otvori novo pozorište u Beogradu? Da. Pozorište nema dovoljno, to je potpuno jasno i nikad dovoljno pozorište. Da li biste nekada ponovo ušli direktno u politiku? Ne. Ne više? Ali treba da elaboriram. Ja ne mislim da je politika samo partijsko organizovanje. Mislim da ja učestvujem u političkom životu na način na koji pišem, govorim i glasam u krajnjem slučaju, ali ta partijska borba me ne zanima. Da, to je to direktno učešće u politiku. U redu. Ko je pod većim pritiskom vlasti, velika gradska ili mala lokalna pozorišta? To je zahteva mnogo veću elaboraciju. Baš pritisak vlasti u pozorištima, to baš nisam primetila. Finansijski je pritisak, ali pritisak... Vlast, u principu, baš briga za pozorište.
Da, ali imali smo nekoliko slučajeva da se glumci izbacuju iz pozorišta, pa imali smo, ja mislim da. Pristupi, ali moram da vam kažem, čini mi se da je to... Kroz finansiranje se vrše također pritisci. Da, čini mi se da je to, da su ti slučajevi u manjim mestima kao što je bilo u Zaječaru, sticajem okolnosti to pozorište. To je moglo da bude i ono, restoran društvene samoishrane koji vodi neki bahati lokalni funkcioner koji je zaštićen partijom i on ima pravo da otpušta ljude za što im se ne sviđa što oni misle. Nema nikakve to veze sa pozorištem. Ima veze sa lokalnom vlašću, tu su neki ljudi koji nisu jednostavno kompetentni da vode to. Da li vas je bilo ko iz vlasti u posljednje tri godine kontaktirao u vezi sa bilo kojim projektom koji je kulturnog karaktera? Ne. Ne? Ne posljednje tri godine, nego ja mislim nikada. Ne. Pa da je mene uopšte bilo koja vlast da kontaktira. Bilo bi zanimljivo da jeste, zato vas i pitam u red. I posljednje pitanje, da li ste makar iz profesionalnih razloga gledali neku tursku seriju? Ja sam živjela u Azerbejdžanu. To je veliki tržište za turske serije i malo sam nešto to uhvatila. Mislim, ne mislim da je to neko posebno zlo. Ja jednostavno mislim da je to glupo. Kao, ko možda izdrži to da gleda, svaka mu čast. Hvala. Vratit ćemo se razgovor vrlo brzo. Tonus hleb za snažno i zdravo telo. Zahvaljujući izvanrednom kvalitetu hirurgije oka i najsavremenijim metodama koje primenjuje, Sveti Vid je na Međunarodnoj konvenciji za kvalitet u Londonu u novembru 2014. godine dobio Međunarodnu zlatnu krunu za kvalitet, čime je prvi put neka bolnica iz Srbije zvanično proglašena svetskim liderom u svojoj oblasti. Sveti Vid je postavio našu oftalmologiju u centar sveta. Oči u oči sa svetom. Sveti Vid, specijalna bolnica, očigledno najbolji. Sektor. No limits. Novi Autobild vam donosi specijalni dodatak. 15 najtraženijih polovnjaka po izboru čitalaca. U svakom broju poklon futrola za saobraćajna dokumenta. Ne propustite novi Autobild na 100 strana. Prvi put na srpskom jeziku. Knjiga najuticajnijeg savremenog svetskog pisca. Riznica mudrosti različitih kultura i naroda. Maktub. Paulo Coelho i vaša Laguna. Weekend Media Festival. 3 dana. 4000 posetilaca. 500 novinara. 130 predavača i panelista. 5 dvorana. Sve što trebate da znate o medijima, kreativnosti, biznisu i tehnologiji i još mnogo drugih tema. I naravno, 3 weekend partija. Samo jednom godišnje pada Weekend. Rovinj. Od 24. do 27.9. Tonus Ražani. Izbor koji donosi rezultat. Biljana Srbljanović, gošća Presinga i televizije N1. Biljana, ajte da promjerimo malo teme. Siguran sam da bi naši gledalci želi da vam postavim nekoliko pitanja koja su u vezi sa pitanjima koja nekako gore u medijima i u ovom našoj društvenoj stvarnosti. Jedno od njih je posjeta premijera Aleksandra Vučića Nemačkoj, gde se vidio sa kancelarkom Merkel. Teme su bile izbjeglice pre svega, ali kako je saopšteno iz kabineta premijera i evrointegracije Srbije prema mišljenju vlade Srbije je učinila sve da napravi sljedeći korak u eurointegracijama. Da li je Srbija po mišljenju građanke Biljane Srbljanović učinila sve što treba da bi se dodatno približila Evropskoj uniji? Zato što ja mislim da niti je Srbija učinila sve što treba, niti je Evropska unija učinila sve što treba. Ja mislim da je ovog trenutka, posebno ovog leta, baš onako užasno postalo jasno da ni ta Evropska unija nije tačno ono što je bila onog trenutka kada se ta konačna ideja o pridruživanju Evropskoj uniji u Srbiji stekla nekakvu vrstu konsenzusa. I
prosto mi se čini da nakon grčke krize i krize sa izbeglicama, da je svima, posebno građanima Evropske unije, a i nama koji nekako ka tome gravitiramo, jasno da ta skupina zemalja neće moći na ovaj način više sigurno da se proširuje. Ja zaista mislim da nema nikoga u okviru i građana Evropske unije, a i ovde koji to gleda sa strane i koji može da pomisli, pa da, sada, uprko svemu ovome što se dešava, da za dve ključne stvari, goruće stvari koje obe su u stanju da rasture tu uniju, ne postoji nekakav napor da se napravi konsenzus mišljenja u okviru same Evropske unije. Ne vidim taj trenutak, da je taj trenutak u kome će oni uopšte da se bave proširenjem i pridruživanjem nekih drugih zemalja koji samo mogu da donesu neki veći teret problema. I čini mi se da i ta Evropska unija i tekako u poslednjih nekoliko godina rasla je na pre svega u klasnom smislu i da tu postoje zaista zemlje prvog i drugog reda i ne samo u klasnom smislu, nego i smislu na kom stupnju razvitka. Nekim zemljama kao što je Mađarska ili Rumunija ili Bugarska se toleriše više nego što bi neke druge zemlje, stare Evropske unije, uopšte sebi ikada mogle da dozvole. I to je, ja mislim, taj nukleus raspada u okviru same Evropske unije. Tako da ja mislim, i to sam govorila stalno godinama, do trenutka dok kad Srbija dođe do Evropske unije, oni će već da počnu da se raspadaju ili da se sužavaju na nešto manje. S druge strane, ono što mi sa svoje strane treba da radimo je da prihvatamo i da nastavimo, meni se čini kao građanki, sve ono što je neophodno za pridruženje tako kako je makar u teoriji zamišljeno, ali da takođe izvučemo nekakve vrlo važne i očigledne pouke i jednom da imamo neku prednost u tome što kasnimo za čitavim svetom, a to je da vidimo koje su sve greške ovih ostalih zemalja koje su se pridruživale nakon tog osnovnog prvog proširenja početkom 2000-ih i da vidimo šta tu može da se iskoristi da se te greške izbegnu. Pre svega mislim da ne ulazim u te ekonomske teme, jer ja nisam nikakav ni ekspert za ekonomiju, ali je potpuno jasno da jedan model koji funkcioniše za jednu grupu zemalja sa jednom vrstom ekonomskog razvitka ne može da funkcioniše i za sve ostale zemlje koje moraju na neki način da modifikuju. Da, možda niste ekspert za ekonomske teme, ali svakako jako puno znate o ljudskim pravima, o medijskim slobodama, umetničkim slobodama i u tom smislu sam vas pitao šta građanka bi Srbljanović misli. Kad pogledam koje su ljudska prava trenutno, na primjer, u Mađarskoj, i kako Evropska unija ne reaguje na to, mene samo zanima šta onda nama preostaje, šta se mi žalimo na to što nema dovoljno informativnog programa na privatnim televizijama ili što su mediji na neki način potpuno poplavljeni samo izveštajima koje stižu iz PR službi raznih ministarstava i vlada. Čak ni to da me ne zanima posebno. Čak Vesna Pešić je, mislim, jučer i prekjuče imala na Peščaniku jedan odličan tekst gde je rekla da svakog dana u našim medijima postoji neki događaj koji te povuče da kažeš da li je ovo moguće, na ovo moram da reagujem. Ali u suštini taj događaj biva zamenjen, bez obzira kako veliki da deluje tog trenutka, već za dva dana nekim potpuno jednako skandaloznim, koji potpuno stavi u zapećak ovaj i onda ta sva reakcija nama samima koji reagujemo na neki način skida neki teret sa savesti, mi smo nešto rekli, tu postoji nekakva vrsta narcisističkog zagledanja u samog sebe, ja sam njim odbrusila, ja znam da nemam nikakav uticaj kao pojedinka, znam da ta grupacija ljudi koja će to da pročita nema nikakav uticaj, jer oni već svejedno misli isto što i ja, znam da sam izazvala istu onu količinu mržnje kod onih drugih ljudi koji smatraju da je biti politički neistomišljenik jednako ući u rat sa nekim. I stvar stoji na tome, a ti onda kao ideš, društvo ide dalje i gomilaju se ti događaj i nekako se vrtimo u tom jednom. I onda nekako imam utisak da me sramota postalo, da uopšte bilo čemu što se dnevno dešava govorim i čak i mislim nešto. Vidio sam jednu dosta zanimljivu tezu koju ste izneli u nekom od vaših intervjua, da vas ovo vreme podsjeća na 80. po tome što je vrlo isključivo, što forsira onu vrstu pristupa i politike, ako nisi sa mnom, onda si moj neprijatelj. Dakle, nema sive zone, sve je crno i bele. Biste mi objasnili malo zašto tako mislite? Dobro, ja sam malo sad opsednuta 80-im, zato što pišem neku seriju koja se dešava zapravo od 85. do 89. i onda sam već mesecima potpuno uronjena taj svet i zapravo ne mogu da pobignem od toga da gledam sa nekom naknadnom pameću
ono sve što se dešavalo. Ja sam bila mala, ali sam tome svedočila. I da mi je jednostavno nejasno kako tada ljudi nisu znali šta će se sve dogoditi 90-ih, jer je potpuno očigledno, ako ništa drugo, iz literature koja je kupovana, iz tekstova novinskih, iz onoga što je bilo popularno i tako dalje. Ali ono što je, čini mi se, ključno od onog trenutka, i to je po mom nekom osjećaju nakon Titove smrti, onog momenta kada su ljudi osetili nekakvu hrabrost da konačno javno i slobodno misle, barem donekle, nastale su stravične podele u kojem je potpuno, tačno tako kako ste rekli, ne postoji nekako baš ta siva zona ili neko preklapanje stvari. Ili je, užasne su krajnosti, radikalizovane i u tom smislu krajnje osiromašene duhom i mišlju. S druge strane, vi danas vrlo često od ljudi koje se popularno nazivaju politički prevrtači ili oni koji su ljudi za sva vremena ili ti neki ljudi bez svojstava, oni vrlo često govore da kao ekstremisti desničari i ekstremisti levičari su vam isto. Vrlo često porede ove stranke kao što su LDP i tako dalje sa, ne znam, Dverima i Obrazom i kao jedini put je srednji put. Ja sam uvek mislila da je srednji put jedini put u pakao zbog toga što je to neopredeljivanje oko ključnih moralnih pitanja i da ta vrsta diskursa o tome da se ekstremi međusobno potiru i da samo pristojan čovek treba da zadrži nekakav mainstreamaški srednji put, nešto što je potpuno pogrešno. Ali to se ne odnosi na, kako da kažem, lično ideološko mišljenje, na napor da razmisliš malo o toj nekoj paleti boja koje utiču na stvaranje jedne političke vrlo jasne pozicije. Jeste pratili sad ovaj najnoviji politički triler u kojem je glavni junak sadašnji ministar spoljnih poslova Ivica Dačića, tada kada je viđen u društvu nekoliko pripadnika narkoklana Darka Šarića i snimljen tajnim policijskim kamerama, je bio ministar unutrašnjih poslova. Kako vam to izgleda ta drama nova koja se odjedanput pojavljuje u sred bela dana, mada je to priča iz 2008. i 2009. Meni se to malo čini kao neki filmovi američki, one najbolji filmovi ranih 70-ih koji se bave političkom korupcijom, vezom sa kriminalom, tajnim snimanjima i tako dalje, ali vrlo veštom dramaturgijom, vrlo čvrsto postavljenim scenarijima, obrtima onda kada ih ne očekujete. I samo je razlika, čini mi se, u tome što kada se gleda neki dobar američki thriller tih ranih 70-ih, vi znate da će na kraju sve da se složi u nešto, jedan jako jasno očigledan raspet i nekakvu konsekvencu. Negativci će biti kažnjeni, a pozitivci da. Ovdje mi se čini da se nikad neće složiti ni u šta i da je to samo jedna od tački koja je baš ovo što sam malo pre spomenula. Naravno da sam pratila, nema ko nije pratio, sa zaprepašćenjem nekoliko puta. I čak i sa te filmske tačke gledišta sam posmatrala šta se tu kao motivi mogu videti na snimcima. Ne bi se, pravo da vam kažem, uopšte bavila time, jer zaista smatram da sebe prljam, da uopšte razmišljam o toj vrsti. Ja to razumem, ali ovo su... Ali moram da vam kažem da mislim da je ono što je odlučujuće u svemu tome je da neće postati nikakva konsekvenca. Evo, ja vam stojim pravo. To je upravo ono što se vas pitam. Možda imate taj, da kažem, negativan osjećaj, ali je, mislim, za građane naše zemlje veoma važno da takvi slučaje dobiju svoj epilog. Takvi slučaje nikada ne dobijaju svoj epilog. Da, danas smo imali još jedan zanimljiv događaj, to je oslobađajuća presuda pripadnicima DB-a u slučaju Budva ili pokušaja ubistva Vuka Draškovića. Pripadnici JSO-a koji su neposredni izvršioci ubistva su osuđeni, ali sad ispada da DB nikakve veze nije imao sa svojim slučajem. I uopšte, svi slučajevi u koje je na bilo koji način DB bio uključen, teško da su imali neki epilog. Danas je Vuk Drašković, predsjednik JSO-a, rekao da mu se čini da je ovo uvod u oslobađajuću presudu za ubistvo Slavka Ćuruvije, jer su ovi isti ljudi u zatvoru u ovom trenutku i po tom osnovu. Upravo sam vam o tome i rekla i čini mi se da sam o tome govorila godinama i u krajem slučaju sa tom prošlom dramom koja je na neki način osporavana zbog tih političkih tema koja je govorila o APIS-u i nekom, kako kažem, prvom organizovanju u tajnu policiju, u parapolicijske formacije i parapolitičke formacije koje rukovode našem zemljom, još onda, od majskog prevrata pa do dan danas, vi na kraju nemate nikakav epilog. Znači, samo onako
onaj ko ne uspe baš uopšte da se snađe, taj na neki način bude kažnjen, a nekakav rasplet i ono konačnu katarzu koju mi vi očekujete da vam kažu baš tako kao u filmovima, čekajte, ovaj negativac je ovo i ovo zamislio i uradio i on će biti kažnjen ili će pobeći, ali mi ćemo barem znati ko je taj. To na kraju. Da vam kažem nešto, to vam je zapravo i posle Drugog svjetskog rata sa tim najvećim zlikovcima holokausta kao što su Mengele i tako dalje, koji su na kraju izmakli ruci pravde. I nekako ta permanentna frustracija je ostala, polovina veka je prošla, ostala je, došla je sljedeća generacija i to je se nekako otišlo u zaborav. Tako da mi se čini da ovdje će samo doći jedna nova generacija Apisovaca. Ovo će potpuno otići u zaborav, oni će nastaviti da rade nekakvom drugom mehanikom i to će biti to. A koliko elemenata zapravo iz vaše profesije postoji u politici, u našem životu? Evo, na primjer, u ovom slučaju imamo i tajne dosijeje, dosijeje u fiokama, tehnike kontrole, ucenama. Imamo glumu, imamo glumatanje, imamo šmiru, kako se to kolokvijalno kaže. Jel prepoznajete sve te elemente u politici? Naravno, apsolutno. Tačno tako kako ste naveli. Samo što u tim nekim dobrim trilerima mora da postoji barem neka trunka sumnje ko je to uradio. Ovdje se od početka zna. I onda je malo problem da gledaš nešto kad znaš ko je ubica, uslovno govoreći. Tako da imaš utisak da gledaš nešto o čemu sve znaš i postoji neka takva frustracija i nezadovoljstvo da publika zna više nego akteri, bar im se tako čini. Hvala vam. Pred nama je rubrika Twitter Q u kojoj naši gledalci i twitteraši postavljaju svoje pitanja našim gostima. Pa evo, od brojni koja su danas stigla, pet za vas. Zašto pišete skoro samo za pozorište, a gotovo ni malo za televiziju ili film? Pisala sam pre 20 godina seriju U otvorena vrata i sad ponovo pišem seriju za televiziju. Znači, svaki 20 godina. Dobro, tad sam bila veoma mlada. Pa, znate šta? Zato što je pozorište ipak jeftinije i lakše napraviti nego TV seriju i nego TV film. I to je mala bara mnogo krokodila. Šta mislite o haosu na medijskom nebu Srbije? Ja čak i ne mislim da je haos. Je toliko unisono to, mislim, ja prosto je nekako logičan nastavak tog nekakvog ukidanja potreba ljudi, ne samo da se informišu, nego da imaju bilo kakav drugi program koji nije. Znate šta, ovdje ljudi dosta kukaju za tim informativnim emisijama, ne samo informativnim emisijama, nego talk show programima koji se tiču politike, koji su također gledali kao deo zabavnog programa. Posvađala se dva političara, onda tabloidi izvuku neke najgore gluposti koje su izrečene u nekoj ozbiljnoj političkoj emisiji i to razvlače po novinama. Jednostavno, ljudi su to gledali kao vrstu zabave. Sad su im i to ukinuli i onda im je preostalo samo da gledaju te neke najjeftinije. Da li vam još prete preko društvenih mreža? Pa ja skoro da nisam na društvenim mrežama. Mislim, ja sam se zaista povukla od tih pretnje. Mi ne treba to u životu uopšte. I ne vidim ko bi me zaštitio. Nikada niko nije. Znate, meni onako pogodi to kad vidim da svaki ludak koji napiše nešto na Facebooku protiv bilo kog funkcionera vlasti istog trenutka bude priveden. A zna se da taj funkcioner ima i tekako zaštitu policijsku 24 sata dnevno. A kada je običan građanin izložen istoj vrsti nasilja, kad vam prete najotvorenije ubistvima, mislim, onako najgorim stvarima, niko nikad se nešto tu ne pobavi time, te u tom smislu stvarno mi ne prija da imam to zlo u životu. Koju stranku ili koaliciju vidite kao protivtežu naprednjacima? To je mnogo teško reći sada, zato što naprednjaci imaju tu, mislim, veliku većinu, više od 50%, a s druge strane ni koalicije ne postoje, niti, ja mislim da koalicija sama po sebi ne može da bude protivteža. Znači, možda se iskristališe jedna neka politička struktura, makar to bila malena partija, koja ima vrlo jasnu ideju i koja ne pristaje na kompromise koje koalicija sa sobom nosi, to će jedino biti za mene moj izbor. A i posljednje pitanje, zbog čega na društvenim mrežama više pišete o politici nego o onome čime se bavite, ovaj neki ljubitelj naših drama, sigurno? Da, pa znate što nije tačno. Ja pišem, ja sad nešto vrlo retko pišem, možda jednom nedeljno ili jednom u desetak dana nešto na Facebooku objavim i to je vrlo često inspirisano time što sam tog trenutka pročitala. Sad, da li je to neka knjiga ili je neki novinski tekst, to je to. Mislim da to nije tačno. Hvala, vratit ćemo se brzo u studio.
Tonus hleb za pravilnu ishranu vaše dece. Ana Life, moja bolnica, Maxlift, facelifting, hirurško zatezanje kože lica i vrata, laserska liposukcija u lokalnoj anesteziji, vaše grudi, podizanje, smanjenje, povećanje mentor protezama i sve ostale najsavremenije operacije u oblasti estetske i rekonstruktivne hirurgije uz nadzor dr. Veliša Arsića. Sve to u bolnici Ana Life u mirnom kraju Zemuna. Ana Life, Ana Life, moja bolnica. Golf sa bezbroj vrlina. U Beogradu će se 15. septembra okupiti telekomunikacijski i medijski lideri regiona. Digital 2015 regionalna konferencija o trendovima u telekomunikacijama i medijima. Novi trendovi, zaštita autorskih prava, međunarodni odnosi u digitalnom dobu, PR, marketing i komunikacije u eri društvenih mreža. Digital 2015. 15. septembar u Beogradu. Lepa kao ti. Relastil. Italijanska dermokozmetika. Krekeri, zdrava grickalica za svaku priliku. Gledajte Pressing, gošća televizije N1, dramska spisiteljica Biljana Srbljanović. Biljana, malo čas smo govorili o ovim patološkim fenomenima koji ipak nisu inovirani posljednjih godina. Oni postoje posljednjih decenija. Možda su neki usavršeni sa ovom vladom ili sa prethodnom, ali to je nekako gledajući iz perspektive građanina manje bitno. I nekako su izbrisali tu razliku između vlasti i opozicije. Mnogi danas se pitaju imali bilo kakvog smisla u izlasku na izbore. Kako je vaše uverenje? U principu, uvek ima smisla izaći na izbore, jer je glas jedino sredstvo, političko sredstvo borbe svakog građanina. Neizlazak na izbore, ili Beri Ristić, je takođe vrsta. Znači, ne neizlazak na izbore zbog toga što ne znaš da su izbori, ili zbog toga što te baš briga, ili neće da glasati, ili te mrzi, ili ne znam šta. Znači, to je jedna stvar. I druga je stvar, kad ti ne izlaziš na izbore iz protesta prema izborima, to je takođe politički stav i to je neka vrsta izbora. Jer se zna kako se i ti glasovi broje. Ali mislim da je u ovog trenutka stvarno prerano govoriti o tome. Ja nemam uopšte stav šta ću da radim na ovim izborima. Stvarno nemam predstavu zbog toga što sve nekako sad čekam da vidim šta mi se uopšte nudi. I nekako mislim da će u poslednjem trenutku baš pred samo zvono da te spasi neko poslednje pitanje u kome će da se nekako te neke stranke oko kojih ja nešto gravitiram svojim glasom da se trgnu i da ponude nešto, zbog čega ću reći je ovog puta neću biti ni beri glas, ni protestni glas, ni tako dalje, nego ću se potruditi da napravim neku vrstu svojim glasom protiv teže vlasti. Ono što sigurno više zanima u ovom trenutku jeste kako izgleda život u Beogradu. Jednom, zvuči da je bilo dosta davno, a nije baš toliko davno, bili ste kandidatkinje za gradonačelnicu LDP-a. E sad, ono što hoću da vas pitam u tom kontekstu jeste kako vidite politiku današnjeg gradonačelnika Beograda i sve ono što se događa u gradu u kom živite? Iskreno govorit ću, mi se to ništa ne dopada. Moram da vam kažem da imam utisak da gradonačelnik vodi grad kao da je neki turistički vodič. I kao, on bi bio odličan direktor, na primjer, turističke zajednice Beograda. I čini mi se da se sve pravi kao radi se na imidžu Beograda i na predstavljanju Beograda za strance, a neka suštinska pitanja se zatrpavaju. Ja sad čak i ne govorim o tome Beograd na vodi, koje čak i prevazilazi ingerencije samog grada i gradonačelnika, to je potpuno jasno. I u suštini čak ne bih ni imala ništa protiv nekog vrstog projekta kao Beograd na vodi, kad to ne bi bio baš takav i tako dalje. Nije to problem. Ali je problem što se pravi sve neka vrsta fasade i neka vrsta kulisa za nešto što nema neku suštinu svoju. Tačno ispred moje zgrade, evo, baš sam danas nešto prolazila, šetam svoje kuće i razmišljam stalno o tome. Ispred moje zgrade postoji jedna
jedan teren gde su urušile neke stare kuće, straćare. Tu neka škola pored, tu su stambene zgrade. To se pisalo, obaveštavalo i tako dalje. Pre par meseci proletos se pojavio jedan dan gomila bagjera, radnika, zamenica gradonačelnika, kamere, novinari i tako dalje. I oni su odlučili da tu deponiju nekako dovedu u red. I to je celo jutro bilo, snimali su ih, čak je i zamenica gradonačelnika lično zavrnula rukave na beloj košulji, uzela lopatu i krenula da skuplja itd. To je trajalo koliko su, ja vam sada bukvalno govorim, koliko su kamere bile tu. Već nekoliko desetina minuta kasnije, kada se ta ekipa političara pokupila i otišla, ostali su ti radnici da puše. A onda su se i oni pokupili i ostavili sve to tako kako je bilo, kao kad su došli. Sada je prošlo 3-4 meseca od onda, to još gore izgleda. Tu je neka straćara u kojoj je bio neki stari kauč. I meni je taj kauč i ta straćara srušena sa nekom rupom, sad već predstavlja opasnost za ljude, tačno simbol toga kako izgleda ceo grad. Nekako zalepiš okolo neke vrste pokazne nastave. Mi sad ovo radimo, mi sad imamo ove kulise, mi ćemo imati stariji i lepši biciklističku stazu. A za sada, u međuvremenu, mi koji zaista vozimo bicikle, prelazimo tako što držimo bicikle pa preko Itisona, preko šina kuda prolaze vozovi pored reke. Sve je tako u ovom gradu. Mislim da stalno imamo nekakav taj provincijalni pogled kako nas gledaju stranci, odnosno oni koji dođu tu da se promovaju, da potroše nešto novca i da odu, da spavaju po tim hostelima i da se razbijaju po splavovima. A suštinski ono što je za građane tog grada, za nas koji tu živimo, tu plaćamo te poreze, od nas taj grad u krajnjem slučaju i živi, za nas mi kao da smo neki građani koji nismo dobro zanimljeni. Interes stranaca možda odgovor na pitanje zbog čega mi zapravo ne znamo ništa o velikim ugovorima, kao što je recimo ugovor o Beogradu na vodi, kao što je svojevremeno bio ugovor o kupoprodaji Jugoslovenskog aerotransporta, kao što je danas ugovor o vođenju Železare Smederevo i tako dalje. Zašto mislite interes stranaca? Ne razumem samo to. Možda interes stranaca da se ne znaju sadržine ugovora. Kad kažete stranaca, ne interes je onoga koji pravi ugovor, verovatno da se ne zna sadržina ugovora, ako god je da li je stranac ili nije, ali i taj stranac nije neki entitet zajednički, pa sad kao svi stranci ne žele da se mi znamo... Ne, govorimo o kompanijama, ili o njihovom privatnom interesima na to i mislim da. Interes novca je da se ne zna kako se novac zarađuje. A da li misli da bi Srbiji dobro došao, recimo, jedan lokalni Wikileaks, pošto su u ključnoj meri i mediji, a izvori iz države zatvoreni prema građanima. Ja mislim da bi i tekako dobro došao. S druge strane, Wikileaks lokalni, kada bi bio, i tekako bi nas doveo opet u ovu kloaku realitija, pošto kada vidimo ovo što izlazi malo od nekog pseudo-Wikileaksa i tekako dirigovanog od strane tih parapolicijskih snaga, vidimo kako to izgleda. Možete misliti kako bi izgledalo kada bi zaista pogledali prave telegrame, depeše? Mislim, to bi bilo dosta poražavajuće. Bilo bi inspirativno za dramu, svakako. Za dramu apsurda, verovatno. Da. Profesor ste na Fakultetu dramskih umetnosti, evo počela je nova školska godina, ne mogu da propustim tu temu. Retko kod profesora, nastavnika, učitelja je zadovoljan sa svojim statusom u ovom trenutku. Šta nam to stanje može doneti? Šta može doneti đacima i studentima u ovim mjesecima ispred nas? Mene strašno poražava ta priča o tome kako postoji, ne znam, mito i korupcija, ne znam, u zdravstvu ili u obrazovanju zbog toga što su nam plate male. Nama su plate neopisivo male, ponižavajuće male. Mi smo vrlo često u situaciji da studenti prevazilaze po svojim finansijama mogućnosti svojih profesora uveliko. S druge strane, mislim da to ne može da ugrozi nikada jedno lično, moralno i ljudsko opredeljenje nas koji smo odlučili da se bavimo prosvetom, te u tom smislu te dve stvari se razlaju. Znači, ja radim svoj posao bez obzira što mi je plata ponižavajuća. I radim ga najbolje što mogu i trudim se da nikako taj faktor ne utiče na ono kako ja radim. I zato ne bih voljela da govorim samo o finansijama, ali govorim o nečemu drugome. Ne vidim zbog čega ne može da se uvede barem konsenzus oko toga da se zaustavi plaćanje diploma, plagirani doktorati, plagirani masteri, da ljudi koji su u vrhu države za koje se zna da su kupili svoje diplome ne mogu više nikada da se bave javnim poslom, barem ne na taj način. To bi bilo mnogo važnije da se naša struka ili uopšte obrazovanje zaštiti nego što je pitanje da li ćemo dobiti povećanje plata od par hiljada ili par desetina hiljada dinara koje nas i ovako i onako neće dovesti u bolju finansijsku situaciju.
moj problem je u tome, i to nikako ne mogu da se otrgnem, je poslednjih godina kada vidim da se studenti skupe da štrajkuju oko nečega, oni štrajkuju isključivo oko broja bodova i broja ispitnih rokova i uslova u domovima i u menzi. Nijednog trenutka im nije palo na pamet da štrajkuju, da se zabarikadiraju mesecima kao na Filozofskom fakultetu nedavno, povodom toga što gomila profesora na tom univerzitetu su pristali da nekome za novac daju doktorat. Znači, to ne postoji. To pa važi i za profesore. Bunili, evo, sad sam upravo to htjela da kažem. To važi i za profesore, da mi jednostavno nismo smogli nikakvu snagu da se oko toga dogovorimo, da o tome protestujemo, a svaka finansijska tema, svaki dinar je dovoljno jak da se stupi u ozbiljno štrajk. Koliko bi skandali koje ste pomenuli jeli, sa prepisanim doktoratima zapravo obesmišljavaju taj pojam vrednosti institucionalnog obrazovanja u društvu? Strašno obesmišljavaju. Znate, mislim, baš strašno obesmišljavaju i mi smo sada prvi put suočeni kao profesori da primamo decu i da im kažemo vi studirate na sopstvenu odgovornost. Sve što vi radite, niko ne može da vam garantuje da će ičemu da vredi i da će vas iko više ceniti u odnosu na nekog drugog koji je sve to samo platio. I niko vam neće ni garantovati da vam na tom istom fakultetu neće predavati neko koji je svoju diplomu kupio. I to je jedno strašan besmisao. Ja čvrsto verujem da je obrazovanje jedino ljudsko pravo koje mora da bude neprikosnoveno. Ne jedino, ali to je jedno koje ne sme da se plaća. I da obrazovanje uvijek mora da bude besplatno i da ono mora da bude dostupno svima i da mora da bude zaista užasno važno u jednoj zemlji. A mi smo sada u situaciji da ne znamo šta da govorimo više toj deci i da jednostavno ja smatram lično, apsolutno herojima, klince koji dođu da studiraju neku akademiju umetnosti 2015. godine, znajući sve što se dešava oko njih. Imamo još samo par minuta, ne mogu da propustim da vas pitam za reality programe koje se inače pomenuju na ove emisije. Pretpostavljam da ste vidjeli da kruži peticija je li, za ukidanje reality programa. Nisam siguran koliko je to realno, možda neke promjene jesu ovaj, moguće. Htio sam malo da vas pitam, da li je ta sintagma narod to hoće dovoljno i opravdava zaista sve? I sve ono što se vidi u tim reality programe i to što se razvlače po nekoliko sati ili po desetine sati po programima nacionalnih emitera. Znate šta, da narodu sada dođete da kažete da li ti želiš da ukradeš, da te niko ne uhvati, on bi rekao narod to hoće i to bi svi radili, je li tako? Prema tome to, i ne znam da li tačno to narod hoće. S druge strane, peticije kao tako su za mene totalna besmislica, a pritom ih potpiše 55.000 ljudi, bar da ih potpiše milion, pa da kažeš. Ali kod nas nijedna peticija nikad ništa nije promenila, a pogotovo ne sa tako malim brojem potpisnika. Ne košta te ništa da klikneš dva puta na onom linku koji ti se pojavi na Facebooku, pa čak ni to ne potpiše dovoljan broj ljudi. Znači da postoji neka lenjost i nedostatak konsenzusa, društvene svesti kod ljudi, nego tako na juriš sad je tema reality, pa sad su oni svi odvratni. To su neki ljudi, marginalci, koje veliki kapital u ovoj zemlji skuplja, iskorištava i to fizički iskorištava, dovodi ih u neljudske situacije, iskorištava njihova tela. To su neke marginalke seksualne radnice koje se praktično prave pornografski program na kojima zarađuje veliki kapital. I ono jedino što mene tu zanima je ko se tu oglašava. Mene jedino zanima da ja sada čujem na neki način i da zapamtim ko su oglašivači u takvoj vrsti programa i da nikada te proizvode ne kupim. Nedavno je bilo u Politici na naslovnoj strani, je urednica Politike govorila protiv oglašavanja Velikog brata na naslovnoj strani Politike, istog onog dana kada je objavila fotografiju umrlog dečaka na obalama Turske. Ja mislim da je to perverzija sa dva lica. Jedna je perverzija same Politike da širi tu vrstu snaf materijala, a druga je perverzija u kojoj čak i pomislite da Veliki brat treba da se ogradi od te i takve Politike i da oni kažu mi smo primorani da se oglašavamo u ovakvom mediju. Mislim da je tu nekako duplo golo vezano i da onog trenutka dok se ne udari na oporezivanje oglašivača i onih koji zarađuju na telima i dušama tih jadnih ljudi zatvorenih po realitima i onih zatvorenih da ih samo gledaju, ta stvar ne može da se zabrani ni na koji način. Hvala vam na vremenu koju ste nam posvetili. Hvala. Biljana Srbljanović, dramska spisateljica i profesorka Fakulteta dramskih umetnosti. Ostanite uz nas. Prijatno večer.